Dobar dan ljudi, nisam se video. Evo nas u novoj epizodi Clash Royale na mog kanalu. Danas nisam ništa mislio da radimo, bukvalno nemam nikakav plan, tako da ćemo da improvizujemo nešto. Dobro, otvorili smo dva free chesta, ja sam mislio da radimo, sad se sjetio baš, full spell deck. Pošto, ne znam, pravit ćemo mi još dekova ovako tih challenge i sve to. Ali, sad radimo ovaj. Ne znam, možda se nekom ne sviđa, meni se sviđa, što je zanimljivo. Treba nam mirror, zbog rocket, da bi nekako uspjeli da skinemo tower. Ili lightning će nam biti potreban. Klon nema potrebe da ga stavimo u deck. Onda koji je još spell? I ovo je spell. Da, ako ne vjeruje, evo. Jer piše spell. Piše. Ne zanima me. To je spell. Šta još imamo onako da daje damage? Da uzmemo rage, pa da rageamo gobline, ali... neće ići. Ništa, uzet ćemo poison, zbog nekih manjih i tako. 3-7 deck, nadao sam se mnogo skupljem, ali je dobro prošlo. Normalno trošimo gemove i idemo. Da vidimo kako ćemo da prođemo mi ovako. Proćemo roket, ali kad nam se napuni eliksir, trošimo previše eliksira. I da, ja potrošim previše eliksira. Znate protiv koga ja igram? Ovo je taktika od Stubera. Da gurne Valkiriju. Dobro, nama da ode tower. A možda i ne. Da, ne, nije otišao. Nice. Trebao sam da mirrorujemo roket. Ali. Šta ćeš? Ovako ću. Da bacim poison, ne. Ne znam, opet ćemo lightning. Boom. Još jedan lightning. Braćo. Nadamo se da on nema mirror. Baš mi bilo stupnici. Ćemo roket. Ja sam mislio. Ovdje, ljudi. Bar jedan tower da skinem. Ja ću budem srećan ako skinem jedan tower. Šta da bacim na ovo? Konja. Poison, brže. Ne. Brate, ovo je bilo... Ovo je skoro nemoguće. Ne skoro, nego ovo je nemoguće. Moguće princa i Valkiriju. I kao stavit ću ovdje klon. Ajde, gledaj. Dole. Što je baguje veliko? Ako ćemo klon. I stavit ćemo ga mjesto poizona. Idemo u drugi battle. Idemo u drugi battle. Joj. Ovako ćemo. Bacit ćemo roket, ali malo su. On je level 8. Što je onako i dobro za nas. Ali. Da, ali to. Zašto nam bacio zep onda? Fuck. Nema vas. Sad gde? Where's my... Ako da bacimo ne. Imam ideju. I got ID. No, rocket. Ne, mašću. Fuck. Nemoj da ti skine tower. Skinut ćemo skaterku.
Nemoj da skineš, bravo. Ovako, treba nam 4, 3 su se... Ništa od našeg. Tako. Ovako, treba nam... Bravo. Treba nam 3 i ovdje će da bude 4, to je 7 eliksira i 3, to je 10. Znaš šta je nek udara? Zašto što imaju princa, vrati mili? Ovdje ćemo da zepamo. Nemoj da skinu. Joj, ajmo. Goblin. Ja se penite. Ajmo. Skidamo tower. To! Ljudi, skinuli smo tower. Bra, ovo je ekstra taktika čak. Neće. Treba sam strela. Nema veze. Bacimo ovaj prizak. Dok najma sve. Dok. A sad imam stre. Neću ništa kažem. Joj. Ovo sad nama možda se desi. Ništa, ama baš ništa. Vidimo šta je ovo. Kakva je to novost Supercella? Ajde, novosti, 10 novosti. Kako mrzim kad mi ovako ovo čitava 1 godinu dana i onda ti... Evo ga. What the fuck? Šta je ovo? No. Nope. Ljudi, pomozite mi da ne razbijem moj telefon. Beži bre tamo, izađi mi. Dobro, ovdje imamo... Šta je ovo? 3 vizarda. Vatra, struj, elektricitet, ili led. Šta volimo? Skeleton Army. Dobro ljudi, dosta o ovome. Evo, gledajte naš sramot. Ne vašu moju, što ja ne znam da igram, ne vašu. Niko nije kriv što... Vi samo gledate ove videa, ja igram, tako. Nema odgovora na ovo pitanje. Ljudi, to bi bilo to. Glupi program. Ljudi, to je bilo to za ovu epizodu i vidimo se u sljedećoj. Pozdrav!